Zdravo svima! Ja sam Anđela. A ja sam Nađa. A ja sam Marija. Kako ste se poredile ovako? Došli u naš novi video. Posle dužeg vremena. Mislim ovako nekom konkretnom ponovo, videu. Ponovo, da, zajedno. Da. Marija ima mnogo dobru ideju. Ljudi, znate kad smo snimali ranije moje outfite, mislim da je vreme da uradimo neki prolećni kapsul, ako se ovo kaže, prolećna kolekcija mojih outfita. Pa ćemo da krenemo, a? Možemo da krenemo. Da vam predstavimo. Hoću da vidim moju omiljenu modnu kreatoru. Ja sam donela iza da vide kao da. Izbrza. Da. Bila pojeta kao da mi skočite. Moji outfit su kao prvo pod jedan, uvek šta? Basic. Ne. Ispeglani. Dobro. To što sam i njoj ispegla. A da, ne na zlanje. I njoj sam ispegla pantalone sutra za školu. Tako da. Tako je. Ispeglani. Prvo došlo, da bi outfit bio, outfit mora da se ispegla. Dobro. Kakav god on bio. Ja sam šepe. Znači, odmah pola posla rešeno. Učimo. Ajde, zapisuj. Zapiši. Druga stvar. Peglanje. Sećam se kad smo bili u onoj emisiji, ti si se celo vreme dok nas je taksi vozio od tačke A do tačke B, drala na mene kako to da ja idem u IDJ video, ne, u IDJ onu emisiju, kako se zove, nebitno, i kako moja Karina je ispeglana. Ja nisam ni videla, te kad smo ušli u taksi, pa smo naravno žuljale, hvala Bogu. 300 na sat uvek sa nama i sve ovom minut. Bila sam organizator, realno. Jeste, naša menadžerka. Ona je jedna fala. Neka fala. Na neki način. Znači, prvo da bude outfit ispeglan, drugo... Ona se dopisuje sa svim klijentima. A moram da je pohvalim. Hvala, Marija. Nema na čemu. Samo ona da izreklamira klijente. A malo kasno reklam, izvinjamo se. Molim vas... Sad će sad. Javite se moje pijaki. Dobro bolje, dobro bolje. Kako se zove? Da, pišete meni, ja vam odgovaram. Ja nemam klijente. Kako? Ništa, ide dalje. To nema klijente, ona kao... Nema klijente. Lupa, on ima najviše. Realno. Ajde. Krećemo na video! Ovako. Znači, kao prvo je osnovno, znači vi trenutno u ormaru sigurno imate jedne crne pantalone i jedne bele pantalone, jer je to basic i uvijek treba da se ima. Realno. Zapravo, nemam basic stvari. Ja sve kupam bez veze u šarjanu. Pa, treba kreirati outfite na osnovu basic stvari i dodavati neke, kažeš, komade koji ćemo ovo da razbiju to. I onda moraš, da, i to je kao kapsul, to se tako zove. I onda možeš tako da outfit builduješ, tj. Da ga gradiš. Kako ga gradiš u srpskom jeziku. Nećemo koristiti English. No English here. Kako se zove, tako da, ovo su generalno basic komadi za proleće. Tako je. Malo i cvetića, naravno, jer proleće. Zašto da je? Tako da ćemo ovo malo staviti sa strane. Zato sam ja u ovoj roze kombinaciji. I naravno, mislim da je ove sezone već neko duže vreme aktualno cargo u pantalone. Šta je to? Kargo. To je kargo. Jer kao to je malo i opušteno, ali kao je malo i može da bude... Realno, obučena kolega moja ekstra zove štiklice, može da izađu tamo. Možeš da izađeš, a može da ideš i na piće, a može da ideš i na prodavnice. Možeš. Realno, brate. A to je deo kola? Ne. To su basic stvari koje strada si imaju da biti na dokuđivu outfit. Da, to je. Jasno. E sad, hoćemo da krenemo sa pravim outfitom. Da. Šta je pojenta? Mi ocenjujemo. Mi ocenjujemo, da. Pa da. Pa, po generalno... Po tome kako je stoji, pa, da. Kakav je komad, razumeš? Okej, okay, ali se lično sviđa i ne, ne po Mari. Subjektivno i objektivno. Saslušaj me, ocena si za sadržaj, znači kako meni stoji outfit, kako ti misliš da meni stoji, razumeš? Mm-hmm. Kako se tebi dopada, mm-hmm. Da li bi ti nosila manje više, zato što nas imamo različiti ukus i mislim ja... Generalno da sam sviđala... Dala najveću osnovnu dvojku, realno, svaka svakoj, realno, tako da zašto mi ukusni totalno različiti, eventualno nekad bi dala možda šesticu. Šalim se, nećemo da se hejtujemo, ajde, volimo se. Kako se zove, tako da... Ajde, ja vam smo trenutno tvoj još gori. Ovo je kućni outfit kre čistim po kući. Bukvalno, znači kopam baštu. Ne, sam pilala stvari. Ne, ovo je kao cool i onda mi je zahladnilo. Ne, sam pilala stvari, kao da znam. Kao jelek, da zakopim jelek. Da zelim, što bi rekla malo. Jelek, ja kažem jelek. I treba prosluk. Uglavnom. Nežna Marija. Možemo krenuti na prvi outfit. Ajde, ne razumiju ljudi pola toga što mi pričaš. Da, bukvalno, mi se ovdje sprdamo. Okej, prvi outfit. A da, nisam spomenula koji je brand u pitanju.
i svi outfiti će biti linkovani dole u deskripciji, u opisu. Pitanju je Zego brand. Ne znam, da ćemo kako se tačno izgovara, ali čekirajte nakon onog videa dole u deskripciji. Ako se sviđa ta jakna, ja hoću tu jaknu. E? Dobro, prvi outfit i da dobro smo koraku. Ovako. Znači, ovo je jedan onako casual basic outfit. All black everything, thank you Angela. Oh, ja znam engleski malo. Tako da bi to recimo ovako izgledalo. Dobro. Neke minđušice kao nakit malo ovako. Čisto ovako. Okrenim se malo jednog, meni se mi... Znaš što mi se sviđa? Kao uklopila si sive minđuše sa sivim naočima, sa sivim rajfešusom. Vidiš? Hvala ti na detaljima. Sive patike. Hvala ti na detaljima. Znači, hvala ti na detaljima. Vidite ova majčica kako izgleda. Obična majčica, a jako mi se zapila ovaj kao izrezan. Razumeš? Jer mu daje neku malo eleganciju. Nikom pa više sportski, razumeš? Da, da. Onda ova jaknica. Mi je užas. Ne, bomber jaknica. Ja ne volim bombere. I Tinki se sviđa. Da, i Tinka to. I ova linija. Ima i džepove. Da, ima i linijica. Ovdje ovo vidite. A tebi je to cool. Bomberi, ove jaknice imaju u svim bojama, iskreno. Znači, nema koje boje nema. Čak ima i sa nekom štrafom, mislim sigurno taš nekoj provjeri. Mogu ti kažem gdje si pošla? Da igraš neki hip-hop nešto. Da. Ne, mislim da je krenula, da je fali jedan motor. Tako nešto možda. Daj, kekka. Da, malo je onako kao strašno. Ajmo ocene, molim vas, ajde. Iskreno... 9. 9, me su sviđa. 8. Ja ne znam kako bi mi stavila te pantalone, ali kad bi bilo ono top mršava... Dobro, ti je ravno možeš ovdje skombinuješ i na farmerice dole. Da. Razumeš? Što bi ti vjerojatno radila i to bilo užasno. Zašto? Ne, pa to je sve stvar da je ukusa, ali recimo ova majica, razumeš, to je pojenta da je malo neku dozu nečega, razumeš, elegancije, ali opet je sport. 8. 9. Hvala ti, prijetno. Next day, next outfit. I love it, 10. Ovo je koji je na tenis, kao ne znam, tako nešto. Pa ne baš na tenis, idem na plažu, idem da popijem koktel. Evo, outfit znači može ovako da izgleda, ako vam je... Tako je više sportski, tako je više idem na tenis. Da, tako je više idem na tenis, ali meni se dopada i ovako. Što je želan? Šta? Šta? Tako do guše. Nije, ne volim do guše, pa imaš majicu ispod, pa neće da izgleda onako ovako je zamišljeno. Da skine? Ne, nego ko može izbaciš u bigotima. Zamislit ćemo da nema majice ispod, razumete? Doćemo da učemo. Ovo sviđa mi se. Wow, i sandal. Neka taša. Da, možete i one kao, da, ribnanke, kako se sviđa ovo. Papuče neke. I ona tašna, selin. Je li selin ona tašna? Da. Wow. E, to mi je kao idem da pijem koktel. I papučice Ernest Brown. Što, Brown? Bele. A Brown u storbu da ide. Bele. Što je Brown torba? Ona Hermes, Celine torba kao za plažu. Ona nije Brown. Pa jeste, malo kao beige krem sa onim kao... Wow, best. Top. Ne, sam jako. Ali jako lijep materijal, iskreno. Baš je jako letni, nekako ne bude većina. Deset! Možeš i na plažu, još posle plaža na piće i tako. Da, priznaj sad pred kamerom da se rekao će mi pokloniš tamo da ljudi znaju. Da, rekla sam da ću nađe, a Angela se nekom koji se nešto sviđa, može ja. Pa mi ovdje zapravo Marija Manekinka koja se šita, mi smo one kao, ja ću ovo, ja ću ovo. Ja ću ovo. Evo ocena. 10. A. Juh. Ok. Da. Sviđa nam se. Da. Wow. Seksi Maraja. E, volim ovu seksi Maraju. Ali vidite koliko je basic. Znači, obična majica, napravljica, onako malo svilenkasta. I svilenkasta, ovako malo suknica, dovoljno obična, mislim, običnija. I štikle, duge noge, tanke. Ja ću da mi Marice štikle što crne ne idu mi uz ovaj outfit, ali ovaj outfit mi je 9. Meni je 10, ja to volim, baš mi se sviđa. I štikle i sve. Pišite i vi vaše komentare. Da, dajte ocene. Outfit 1, outfit 2, outfit 3 i kao piše 8. Meni je 9 zato što mi fali malo kao nakit i to. Nakit, zlatan. Pa dobro, da. Pa dobro, ovo bih pomenula minjuša, naravno. Ja volim tako elegantne, a jednostavne outfite. Da, svakom zadnje odustaje. Ne volim ništa kiča, ovo mi je silenog top. Hvala.
Wow. I ovo dva outfita su vam u deskripciji. Tako je. Komada su vam u deskripciji. Tako. Tako da idemo na treći outfit. Slučajan outfit. 12! 12? No, ja obožavam tako belo na belo. Imamo 12 ljudi, šta kažete, da odobravate 12? Ima, ima. Tako izgledaš klas i tako luksuri. Šta ti je sa džepovima? Tako to ja gledam, što to izgledala sa rukama od pudera. Mokuće, izvijam se. Stop. Bravo. Ovo, okreni se da vide, zamisla neki kajš, ona je... Ne, bez ičega, ovako i samo papuče. Da. Na štipu. Da, da. Ništa drugo. I bez torbite, da tiče ga samo tako. Da, luksus. Wow. Da. Bravo, mnogo si. Kao ostitili, ne znam. Okej. Da, to nije bio ostitili, nije pravi. Mnogo smo krenule da komentarišemo dok se oblači ovde pred nama i onda smo bili uzmano, treba se opustiš kameru. Zato što nismo očekivali da ovaj outfit bude lep, a nju je to tako otmeno stoji. Da li se spremi? Zato što sam bila u fazonu kakva je ova babska majica, ali sad kad je ona obukla... Pogledajte ovo. Wow, kao idem na neki... Kao ova Sofija Riči, od kad se udala. Učite. Jel da? Učite. Pa jes. Jes. Pa nije taj fazon. Krenula si u onaj... Eden Rock... Pa to ti kažem, ona se tamo udala, Sofija Riči. Čekaj, to je nazvu Antibu. Da. E sad, ova majčica sa ovim puf rukavčićima, ima, znate koliko lijepim dizajnima? Znači, morate da pogledati. Ja volim to, nekako grčki stil mi je, znaš kao. Sama mi se ne sviđa baletanke, ali baletanke ili Valentino da budu, ili da budu ove... Znaš, se mi kupiš sve sedmita markama. Imaš nešto u zubima? Ne, lupi se. Majke mi! Da, da si marka. Da. Sad kad si išla dolu, uzela si marka. Ja sam jela, ali nema. Ne vidite. Ja sam pit kod marka. Wow, meni je ovo deset. Strudlu nije pitu. Meni je ovo 10. Svarno? Bože, to sam čekila sam da mi daš... Tako te zamišljam kad si mama kao i mala, ti isto obučena. Ideš na sastanak na roditeljski. Roditeljski, da? Može. Ali ovo neće možda idemo na roditeljski sastanak. Da kažete mi ljudi, koja je ocena? Da. I ti isto. Ja nisam jela. I ti isto imaš nešto, pogledaj crno između zuba kao od maka. Imaš. Ja ne jedem mak, šta mi je, nisam jela štrudla. Ajde, mak je štrudla, idemo na sljedeći outfit. Ovako, next outfit, it's a pretty princess in pink. Da, baš je Marija rekla da podsećaju na... Da podseća kao na vrtić i to na priredbe. Trvene i roze, not samo koze. Dima, ti znam da kosa. Okej. Ja imam neki problem, ne sinjam se. Pa simpatično? Ne. Ne kvari outfit. Suknja top. Da. Baletank je super, košulja mi se ne sviđa. Meni je suknja i košulja super, baletank je užasno. Ja ne mogu da podnesem. Dobro, sad se opet vraćam u rodu. Mada, možda bih... Meni su... Ja ne volim baletanke, ali ove su nekako cute. Ne znam zašto. Ali mi se mi sviđa ovo cveće preko. E ne, baš naprotiv. Meni se sviđaju sad ove nove baletanke jer nisu klasične kao ranije. Meni sviđa baletanke. Nego sad stavljaju te... Da, ove, ovo. Lastišove. A, dobro, i to, ali i to, ali i lastišove. Što te probao? Balerine. Da mi ljudko. Ljude, ovo su fašisti. Naša, kako ščara. Ti i druga. Ne mogu da skivam čara. I to je užasno, vidi kako široka noga. Pa koja si trebalo šta da znači? Ali meni to ne ide, vidi kako mi je široko. Ja imam kući u crvenim bež boj dugačke, ali reko sad uzmem malo i kraće što da ne. Ne, jer su baš ono modne. Pa veliko ti je nađano, je malo da ti je čudno, da je to je moj broj. Sad ja ti uzmem ove batanke. Ne možda su ne jedine. Ja, meni se jako sviđa kako tebi stoje te suknjice, meni da ti, da su šibene za tebe. Vidite. Jedna i druga, pa ćemo o outfitu. Jesmo ocenila prethodni outfit? Jesmo, učiteljica je bila da. Ovo mi je jedna 16. Okej. Prvo zato što je sve roze. Lepo ti stoji. A vjerujem, 6. Meni se ne sviđa. Samo suknja 10, ostalo 5. Meni je ovo 7, ali okej. Okej, kao dala sam se sveci. Da. Sam skromna. 10 si, ali outfit 7. Okej, dobro. Joj, bože. Hvala se. Uglavnom, našoj Mariji za njen izgled i za njene fashion sposobnosti
15-10. Mi smo videle dva džempera, ali možete ih vidjeti na Marinom Instagramu, maraja.maka. Tako je. Jer imaju i džempere na sajtu. Mi svašta. Baš i onako zanimljive basic stvari, ali ima i tako nešto sa cvetićima, prugicama i tako to što je sada very fashion. Da, prolično. Prolično, jeste. Sve može svašta da se nađe i ti džemperi su onako končani. Da, lagani. Čekirajte i pišite komentarima šta vam se najviše dopalo. Mi vas ljubimo.